Učesnica elite Miona Jovanović rešetana je sinoć u emisiji Pitanje novinara, pa je u jednom trenutku samo počela da zamuckuje. Naime, Darko Tanasijević pozvao je Mijunu Jovanović kako bi sa njom razgovarao o situaciji iz hotela sa Stanislavom Krofakom, kao i pokušajima da Nenada Aleksića Ša ubedi da ne veruje svojim očima nego njoj. Jel ti bude bar malo glupo kad svesno lažeš celu naciju, lažeš Ša čoveku koji se zbog tebe kida, svi gledaju i umiru od smijeha, a deo se nervira jer se neko osuđuje da to radi, a sve je dokumentovano, rekao je Darko na samom početku. Bolje da mi se smeju nego da me žale, ja se stvarno nekih stvari ne sećam. Ja sam bila ubeđena u to, ja njemu pričam da se ne tripuje kad čuje sve komentare, on se razludi. I naravno da ću da mu pričam da ne sluša komentare. Mi prođemo temu, on zaboravi, a za stolom se toga prisjeti. Pa nastavi da priča o tome. Ja želim da se opravdam dečku šta sam još dodala na to, rekla je ona. Mnogi se pitaju zbog čega Nenadu nisi rekla direktnu istinu o čemu ste pričali u hotelu. Ti ikad prepričavaš razgovor sa mnom, Milan dođe, kaže šta si rekla, pa se Ša razludi, dodao je Darko. Mene Milan podsjeti, ja zapamtim detalje koji su meni bitni i mislim da bi njemu bili bitni, odgovorila je Jovanovićeva. Da li postoji još nešto što bi njemu bilo interesantno ili što bi trebalo njemu kao svom dečku da kažeš, upitao je Darko Tanasijević. Smatram da je sve bitno, zato bih volela da on gleda ceo klip. Znam da je njemu bila bitna masaža i spa. Moje gestikulacije i odgovore je video. Naravno, nije sve. Ja nimam ništa protiv. Rekla sam mu da sam sa Stanislavom pričala najopuštenije, rekla je Mijuna. Nenad ti je zamerio što si nosila burmu. Rekla si da nisi bila svesna. Što je nisi skinula, pitao je Darko. Ja sam rekla da je lijep prsten. On se šokirao, ja njega kapiram u pravu, ali prsten kao prsten. Značenje nije bitno, otišla sam tamo i nisam obraćala pažnju da mu je tamo, prebacila sam sa jedne ruke na drugu. Ja sam prvo mogla da skinem, pa sam prebacila na deblji prst. Sela sam tamo, čačkala sam i zanimala se sa tim prstenom. Nije mi bio fokus prstena. Voleo me uvo za to. Sutra sam pokušala da skinem, sigurno postoji klip, pa se zaglavio. Kad sam otišla da se kupam, izvukla sam ga sapunom i vodom. Nije mi bilo u glavi da moram da ga skinem, pričala je Mijuna. A Darko je nakon toga pokazao fotografije na kojima se jasno vidi da je Mijuna slagala da nije mogla da skine prsten, već da je menjala prste na kojima joj stoji, kao što je pričala sinoć u emisiji.